Opština Pirot, gospođa Đošić, je poznata po tome da se prepoznaje među opštinama u Srbiji, a to nije moj proizvoljni zaključak, već se to ističe na brojnim skupovima, pogotovo kada je reč o realizaciji brojnih programa iz programa prekogranične saradnje, projekata iz programa prekogranične saradnje. Ja bih vas zamolio na početku našeg razgovora da samo ukratko podsjetimo i ukažemo na neke značajne projekte koje ste do sada realizovali, a onda da se vežemo na ono što je pred vama. Pa evo, mi smo 16. juna, znači pre nekoliko dana, potpisali i zadnji ugovor u okviru drugog poziva koji je i zatvoren, znači realizacija gotovo svih projekata je pri kraju i sprovedena je. To je za projekat koji realizuje u stvari osnovna škola Vukarađić sa opštinom Montana. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je tu bila koordinator, odnosno u pisanju i aplikaciji tog projekta. U okviru projekta biće rekonstruisana u potpunosti seoska škola u Gnjilanu i meni je zaista drago što je odobren ovaj projekat. Inače, ovo je projekat, osmi projekat u nizu koji je odobren. Mi smo 8 podneli, 8 smo dobili, to je zaista veliki uspeh, ne znam da li je neko ostvario takav rezultat. Opet kažem, jeste, mi smo polaskani svim onim titulama i pohvalama koji idu na naš račun, ali moram da vas podsjetim i to da je to jako obavezujuće, znači da svaki potpisani ugovor i svaki projekat koji treba da realizujete nosi izvesnu odgovornost, nosi veliki napor, veliki trud i koordinaciju celog projektnog tima koji radi u okviru ovih projekata. Lokalna samouprava je svojevremeno uložila odgovarajuća sredstva da se renovira škola u Gnjilanu. Šta sad ovim projektom se predviđa, sem renoviranja, verujem i modernizacija ove škole? Jeste. Mi smo se vodili jednim pravilom da i seoske škole koje nisu gradske škole imaju potpuno ista prava, znači na obrazovanje, na kvalitet nastave, na uslove rada koje imaju i deca u gradu. To vam je kao po onom principu u metropoli i provincija, tako se nastupaju i u ovom projektu. Mislim, mi smo prosto vođeni tom idejom bilom da toj deci pružimo jedan kvalitet u nastavi, dobre uslove za rad i zato smo u okviru projekta predvideli potpunu rekonstrukciju ovog objekta, znači uvođenje centralnog grejanja, znači daljinskog grejanja. To će biti, znači to je jedan deo radova, drugi radovi su građevinski radovi, znači menjanje krova, fasade, postavljanje podova. U drugom delu će biti nabavljena oprema, znači kompjuter, interaktivna tabla. Znači zaista smo se potrudili da ovoj deci pružimo neki kvalitet koji mogu oni da vide i da čuju na drugom mestu, a da sami nemaju prilike toliko da rade u takvim uslovima. I moram da napomenem da pohvalim u stvari kolektiv osnovne škole Vuk Karadžić, odnosno seoske škole u Gnjilanu, jer smo mi zaista pravi input, odnosno ono što njima treba, dobili od njih. I mislim da je to pravilo ovim projektima. Ako realizujemo projekte za naše lokalne institucije, oni su ti koji treba da nama kažu zaista šta je njima potrebno, šta je za njih prioritet, jer oni najbolje naravno znaju šta im treba u njihovoj kući, mi to ne možemo znati. I zaista sam prepoznala požrtovanost učiteljica koje su došle sa idejom mi bi hteli nekako da se uključimo u te projekte. Ja sam to zaista pozdravila. Tim kancelarije je predložio ovaj projekat. Projekat je naišao na odobrenje i mi krećemo, kažem, ugovor je već potpisan 16. juna. Mi planiramo sa gradnjom da krenemo već u avgustu, kako bi deca tamo u septembru, mada malo je verovatno da će radovi biti gotovi u septembru, to moram odmah da kažem, ali naći ćemo neki način da deca se uklope i da ne gube od nastave, ali je ovo prioritet, znači takva šansa se ne dobije svaki dan i mislim da je ovo dobra prilika da se jedna škola u selu renovira baš onako, da dobije potpuno novo ruho i potpuno nove uslove, kako i sam projekat kaže, modernog obrazovanja. Rekao smo, vrednost projekta je? Je 100.000 evra i projekat traje 15 meseci, znači ovo je projekat sa rezervne liste, skraćen je period realizacije, nema mogućnosti produžetka ugovora, zato idemo sa infrastrukturnim radovima odmah sada, ne naredne godine i polako se pripremamo za nove projekte, pošto po nekim našim saznanjima
Avgust-septembar će biti otvoren novi poziv za prekograničnu saradnju. Mi marljivo radimo na pripremi kvalitetnih projekata i iskreno, jako sam svesna toga koliko nas rada i truda i napora čeka u celoj i pisanju i implementaciji projekata, radujem se novim idejama, zaista. O tome nećemo sada, samo ukratko. Od ovih osam, jedan smo sada rekli, da podsjetimo koji su još programi prošli. Projekti koji su prošli, recimo, ja ću pomenuti rekonstrukcija sala Doma kulture, nabavka savremene video i audio opreme, naši građani su mogli da se uveri u kvalitet i udobnost novog ambijenta. Radili smo još jedan mali projekat koji se tiče valorizacije kulturnog nasleđa, isto je bio realizovan preko Doma kulture. Nabavili smo komunalna vozila koje koriste danas javno komunalno preduzeće Komunalac i cisternu. Nabavili smo klizalište, izgradili pič teren u naselju Prčevac, to je projekat vodio sportski centar. Otvorili smo call centar za pomoć majkama i trudnicama i mislim da sam pobrojala sve, ako nisam, verovatno sam neke zaboravila, ali ono što je sigurno, to je osam projekata i što je mnogo još bolje informacije je to da je 90% tih projekata infrastruktura. I koliko para beše sve to skupa? Pa dosta, znači preko milion evra je sigurno. Samo u ovom pozivu.